Dan, kolege. Danas ćemo napravimo nozevoj. To je sredstvo protiv nozeme. Originalan recept sam uzeo sa foruma Košnice Voja, koji, znači, recept kaže kilogram žalfije ili kadulje, salvia officinalis, 300 grama vreska, to jest rtanjskog čaja, evo, rtanjski čaj, Satureja Montana, žalfija, znači 300 grama rtanjskog čaja, kilogram žalfije, 5 litara alkohola 96%, evo ovako, alkohol, destilovane vode 5 litara. E sad mi imamo ovdje umanjene, sve ćemo da umanjimo za 5 puta, jer ne treba nam uopšte toliko nozevoja za 3 košice. Znači idemo, ajde prvo. Rtanjski čaj ćemo da upolovimo, znači uzet ćemo pola ove kesice, evo ovako, tako, to sve stavimo tu, žalfiju, celu, ove su kesice po 50 grama. Sve ćemo to malo da izmešamo, tako, prosto i jednostavno, litar alkohola. I litar, znači pola od ove flaše, pola od ove flaše vode. Destilovane vode. Ovo će biti mnogo. Evo, dosta. To je tako. To je tako i to ćemo da ostavimo da odstoji, kaže ovako, 7 do 10 dana, a može i više. Znači, posle toga vidjet ćemo kako se koristi, on se može, znači, da se naspe u flaše, da se iscedi sok, da se naspe u flaše i da odstoji i po potrebi da se koristi. On se prska po pčelama, ukoliko se vide znakovi nozeme, znači prska se direktno po pčelama, a može da se razblaži u sirupu i da se daje košnica u prihrani. E sada on ima jak miris i može da privuče grabež, tako da se ovo izbjegava upotreba i prskanje pčela po danu kad su pčele aktivne, već se radi ujutru rano ili predveče. To ćemo vidjeti u sljedećem snimku, a za sada je to. Znači, ova se posuda poklapa i to će da stoji jedno 7 do 10 dana i više. Kasnije se, znači, flaše sipa i koristi po potrebi. Hvala kolege na pažnji.